Predsednica vlade Ana Brnabić je na konferenciji za medije objavila da su mere u Srbiji pooštrene, ističući da će od sutra do ponedeljka režim rada i života biti kao proteklog vikenda. Od večeras će biti zatvoreno sve osim prehrambenih prodavnica, apoteka i pumpi. Dakle, nećemo uvoditi policijski čas, neće biti zabrane kretanja, radit će prehrambene prodavnice, radit će apoteke, benzinske pumpe, sve dakle ono što je neophodno za koliko toliko normalan život. Potrebno je da dodatno usporimo život u Republici Srbiji kako bi videli da brojevi novozaraženih stagniraju i ovo je pre svega kao podrška našim zdravstvenim radnicima i našem zdravstvenom sektoru. Dodaje da je ovo kompromisno rešenje jer će mere važiti 5 dana, iako je medicinski deo kriznog štaba tražio da budu najmanje 14 dana. Da li će se one od ponedeljka, odnosno sledeće nedelje, produžiti ili ne, zavisi ponovo kao i svaki put tokom ove pandemije od svih nas. Ja apelujem na maksimalnu disciplinu, na razumevanje situacije u kojoj se nalazi naš zdravstveni sektor i naši zdravstveni radnici koji rade u ovako užasno teškim okolnostima već evo sada godinu dana i da pokušamo da pomognemo njima, da pokušamo da zaštitimo njih i da pokušamo da zaštitimo njihove porodice ako već neki od nas nemaju dovoljno razumevanja da zaštite sebe i svoje porodice. Brnabić je navela da je dugo i žustro razgovarano oko mera. Pokušavamo i dalje da nađemo najbolji mogući balans između 3 stvari. Zaštite zdravstvenih radnika, zaštite radnih mesta i podrške privredi i kao 3. stvar mentalnog zdravlja nacije, jer je zaista i svima nama teško da živimo u ovako nenormalnim okolnostima, evo već preko godinu dana. Brnabićeva je napomenula da će se vlada truditi da radi na povećanju kapaciteta za testiranje, ali i povećanju testiranja na granicama, kako bi se i tu povećala i pojačala kontrola. A ono što je takođe važno da kažem je da ćemo mi i danas tokom dana, neke sastanke smo zakazali i kasno sinoć, razgovarati sa svima onima koji su u privredi posebno ugroženi ovim merama, dakle dodatni razgovori sa ugostiteljima, ali i sa ljudima koji su se okupili u nedelju pred Skupštinom, dakle i muzičarima, fotografima i svima onima koji izuzetno trpe zbog ovakvih mera, mera koji su zaista neophodne da bi zaštitili zdravlje. Premijerka je rekla da vrtići nastavljaju da rade. Vrtići ne možemo da zatvoramo, vrtići nastavljaju da rade, opet maksimalan oprez koliko god mogu da se poštuju protivepidemiološke mere. Ako postoje vaspitači ili vaspitačice koje nisu još uvek vakcinisani, molim da nam se obrate da to završimo u maksimalno kratkom roku. Dakle, vrtići nastavljaju da rade. Niži razredi osnovne škole najverovatnije ćemo od ponedeljka preći tu na online nastavu, najverovatnije, zato što je to sada preporuka, čvrsta preporuka, rekla bih, stručnog dela kriznog štaba. Nismo to doneli od sutra, zato što je ipak potrebno neko vreme da se to pripremi, a i potrebno da se roditelji organizuju, ali najverovatnije od ponedeljka će niži razredi osnovne škole preći na online nastavu, makar 7 dana, pa ćemo opet videti. Dodala je da će sve državne institucije, pošte, banke, proizvodni pogoni i kapaciteti raditi do ponedeljka.